ljudi da nećemo igrati Minecraft Edition 13.0. To je, ajmo reći, nova verzija. Ajde, evo, My World tam se zove. Sve se zbogno. Je... Ne znam koji je ovog puta pokušam da uđem. Kad sam ušao mi je ili u džungli ili u selo. Ne. Yes! Selo! Idemo ih opljačkati za sezonu. Oni se skoro doći pospavati na čelu. Mislim da isati na ono Ivane ljubi na laptopu. Obećam, sad će vam biti bolji videj na laptopu snimat, obećam. Aha, treba mi... Evo me odmah. Jej, odmah smo našli selo. Mislim, ne odmah. Ali skoro pa... Mislim da nema ona kuća sa čestom ovdje. Ne, pa nema ona kuća sa čestom. Ne znam čak. Nema veze. Šalim se imao. Dobro, kaj. Ne moramo mi tu ništa. Treba mi je samo jedna. Malo mi je zaštekalo, ali nema veze. Mislim, meni nema. Ajmo se da prokopamo jedan. Ovako ćemo. Budete vidjeli kada ja sam namjeravam svojim selom. Probim ću malo ostati kod njih. Pa ću ih pokrast. Pa ću... Ostanem, pokradem i hodem, može. Ja se slažem. Ja se ne budu. Ajde, kad sam već ovdje da odmah poperem ovo kaj god tu. Pivne. Mislim da je ovo mrkva, ali ne znam. Ujak s krompira. Jej, on je sade to. On je što sade za mene. Ej, smrčeka, hvala vam. Brijem da ćete me... Znaš kako će me oni nokautirati? Da, kako će oni mene iz ovog sela... Ko je zagovara? Ti na mene, a? Vidim da ne bi, ali ne mogu. Ne, ništa, okej. Stara mi još jedna vunica. Aha, kaj budete sad ako vam ovo napravim? Pa kaj ako vam ovo napravim?
Sara. I ovako mi nam da soda u pizdik. A kaj bo sada? Sada idemo ubiti kravu. Jedno kosa. I ovdje da vidite. Ne, odavio sam koliko. Istina. Šteta, ali nema veze. Sada da pokradem ovdje. Inače, to ću blizu seljaka gdje napraviti kuću. Malkice blizu njena. Zbog da jel mi treba stvarno seljaci mi trebaju. Evo koliko kamena to uzmem, nisam kupio. Ali odskud ja baš moram u gravel prokopa, mislim. Sve to dalje. Sada pramo. Čekaj. Vidite sam da prokopamo malo ovih kabelstoneka. Znači... Pa... Koliko imamo? 6. Ajde još ću malo sam prokopati i idemo u jednu kuću. I mislim da će ovdje epizodi već nekog novog donijeti. Ne znam, jesam rekao da sretna vam nova godina. Bože. Ne znam, jesam rekao, ajde. Još ću jednom reći. Znači, ne smijem se znam pogotovo koji ćemo se kuću seliti. Znate, najmanje. Da.
Najmanje. Тут je hrana prvo. Gdje sad vrat? Mislim da sam ih profulan totalno nastavno. No jesam. No ide bok, koji to ti kaže. What the... Već mi se da ne treba stvari. Ono se da odspavam. Ovdje... Prostite. To je bilo to za ovaj epizod. Vidimo sljedeće. Pozdrav, bok.